Nenadano je došla ta zahvalnica i to priznanje od Vojske Srbije, s obzirom da smo tu saradnju ostvarili pre nekih više od godinu dana, na poziv uh, generala potpukovnika Milosava uh, Simovića, muzej je dobio jedno priznanje, to je zahvalnicu zbog pomoći, tačnije u, zbog pomoći pri formiranju zbirke i formiranju muzeja Kopnjene vojske Srbije u Nišu. Pomogli smo tako što smo dali određene podatke za neke naše piroćance koji su učestvovali u ratovima koji su se dešavali od srpsko-turskih do NATO agresije, tako da je na ovaj način smo i mi učestvovali u popunjavanju imena, tačnije u popunjavanju te spomen sobe koja je jedna od najvažnijih ovako u tom muzeju.